Zdravo! U ovom klipu ćemo kontrolisati diodu na razvojnom okruženju Arduino Uno, povezat ćemo eksternu diodu sa Arduinom i izračunati joj otpornik. Vidjeti šta je i kako se koristi protoploča. Povezati veći potrošač kao što je LED traka i šta je i čemu služi optokapler. Ukoliko ste slušali prethodna dva klipa, primećujete da je kvalitet zvuka dosta bolji, a za to je zaslužan sponzor klipa Game Center. U pitanju je mikrofon Red Dragon Blazer GM300 koji, kao što vidite, daje odlične performanse, pogotovo za početnike u snimanju klipova kao što sam ja. Sve njihove ponude možete vidjeti na sajtu Game Centra, kao i da posjetite njihove prodavnice u Beogradu i Novom Sadu, gde vas čeka vrlo ljubazno osoblje. Tako da hvala im još jednom na ovom mikrofonu koji će povećati kvalitet klipova i da pređemo sada na današnju temu klipa. U prošlom klipu smo podešavali okruženje i povezivali Arduino sa računarom, pa je sada red da krenemo sa programiranjem. U svakom okruženju imate dve glavne linije, void setup i void loop. Void setup se pokreće samo jednom i to na početku rada mikrokontrolera. Tu se obično postavljaju podešavanja vezana za periferije, kao što je podešavanje pinova u zavisnosti da li je na pinu priključen taster ili LED dioda. Zatim pokretanje serijskih portova i tako dalje. Void loop je funkcija koja se pokreće uvek posle void setupa i program ostaje u njoj zauvek dok se ne restartuje mikrokontroler. Kako bi ste kontrolisali diodu na razvojnoj ploči, potrebno je da kliknete na padajući menu File, zatim tu možete vidjeti opcije poput otvaranja novog okruženja, otvaranje postojećeg ili prethodno korišćenog, a mi ćemo ići u Examples, pa u Basics i na kraju Blink. Tada će nam se otvoriti novo okruženje i kao što možete odmah da primetite, u void setupu se nalazi funkcija pin mod koja služi za podešavanje pina kao ulaznog ili izlaznog. Kako bi bili sigurni da ste lepo podesili smer pina, imajte na umu da bi dioda radila mora da ima napon na njoj, što znači da mikrokontroler treba da joj obezbedi taj napon. I pišemo kao drugi argument funkcije output. Ukoliko imamo taster, to znači da mikrokontroler mora da očita napon na tasteru i on tada uzima vrednost napona i u tom slučaju pišemo input. Više o podešavanju tastera u sledećem klipu. Prvi argument funkcije predstavlja broj pina. To su oni brojevi na obodu pločice. U ovom slučaju piše LED built-in, što predstavlja diodu pod brojem 13. Promenit ćemo kasnije tu reč sa brojem i bit će vam jasnije. U sledećoj funkciji void loop imamo dve funkcije, digital write i delay. Digital write znači da dovede napon na određeni pin, što nam predstavlja prvi argument funkcije, odnosno logičku jedinicu, to jest high, ili logičku nulu, to jest low, što predstavlja drugi argument. To zapravo znači postavi digitalni signal na pin 13 i postavi ga na 5 V. Pošto nam mikrokontroler radi na 5 V, time će i logička jedinica biti 5 V. Ali da nam mikrokontroler radi na 3,3 V, logička jedinica bi bila 3,3 V.
Zatim tu je funkcija delay koja ima jedan argument i to je vreme i kaže da sačeka toliko milisekundi. Što znači da će naš mikrokontroler da se vrti između ovih 4 linije koda. Dakle, prvo će uključiti diodu, sačekat će 1000 milisekundi, to jest 1 sekundu, zatim će isključiti diodu i sačekati 1 sekundu. Da bi upisali kod u našu pločicu, kliknemo na opciju Upload. A naravno, pre toga je sve podešeno u tabu Tools, kao što smo pričali u prošlom klipu. Kada kliknemo na Upload, prvo će program kompilirati naš kod i zatim upisati u mikrokontroler. Proces upisivanja možete vidjeti na diodama RX i TX, nakon čega možemo vidjeti kako nam treperi diode. Dakle, kao što smo rekli malo pre, 1 sekundu svetli, 1 sekundu ne svetli i tako u krug. Kada pritisnemo Reset, mikrokontroler ide u početno stanje, pređe kroz Void Setup i zatim nastavi na Void Loop. Kako bi povezali neku diodu na drugi pin, moramo da je definišemo, to jest odredimo joj smer u funkciji Void Setup, ali u ovom slučaju ćemo samo umesto reči LED built-in napisati broj. Dakle, menjamo svuda gde je reč LED built-in sa brojem, recimo 12. Takođe da ne zaboravim, u samom okruženju reč LED built-in definisana je i ne možemo napisati bilo koju reč, a da je prethodno ne definišemo sami. Da bi definisali neku reč koja će nam označavati pin, potrebno je da je definišemo u delu iznad funkcije Void Setup, pošto na mestu prvog argumenta upisujemo neki broj, to znači da je tipa integer, pa time pišemo int lane jednako 13. Zatim ovde gde nam je pisao broj 12 napisat ćemo lane. Kao što vidite, da bi promenili vrednost pina, ako na primjer imamo više povezanih dioda i hoćemo malo da se igramo, morali bi da menjamo vrednost pina na sva 3 mesta. A ovako menjamo samo na jednom mestu gde smo definisali ime našeg pina. To takođe savjetujemo ako pišete kod gde se jedna promenljiva koristi na više mesta. Da menjate na jednom mestu kako bi sebi štedili vreme i ne bi napravili grešku tako što bi zaboravili negde da promenite vrednost. Da bi povezali LED diodu sa Arduinom, prvo moramo da obezbedimo potrebne uslove za diodu, a to je potrebnu struju i potreban napon kako bi ona bezbedno funkcionisala. U datasheetu možemo da pogledamo te vrednosti koje nas zanimaju. Kao što se može vidjeti, struja za našu diodu iznosi 20 mA, ali ne sme preko toga jer će joj se vek smanjiti. I napon pri kome radi je od 1,8 V do 2,2 V i uzet ćemo srednju vrednost 2 V. S obzirom da imamo sve potrebne vrednosti, pogledat ćemo šemu na osnovu koje ćemo povezati diodu sa Arduino. Otpornik u ovoj šemi služi kako bi obezbedio uslove za pravilan rad diode. Odnosno, on ograničava protok struje u kolu i time obezbeđuje potrebnu struju u diodi. Pošto imamo otpornik i struju kroz njega, javlja se pad napona na otporniku koji predstavlja Ohmov zakon. On, uprošćeno,
glasi da je napon na otporniku jedan proizvod u njegove električne otpornosti i struje koja prolazi kroz njega, to jest U je jednako R puta I. Drugi zakon koji nam je jako bitan je drugi Kirchhoffov zakon koji kaže da zbir pada napona na svim otpornicima ili potrošačima je jednak zbiru napona na pajanje. Naš otpornik je takođe potrošač jer i on vuče određenu snagu koja se računa preko formule P jednako U puta I. Kako bi izračunali koliki nam otpornik treba u kolu, upotrebit ćemo Kirchhoffov zakon i postaviti tako jednačinu. Dakle, sa leve strane imamo napon koji nam dolazi iz Arduina i to je 5 V. Sa druge strane jednakosti imamo zbir napona na otporniku i na diodi. Pošto su nam poznate vrednosti napona sa Arduina, pad napona na diodi i struja kroz kolo, za pad napona na otporniku ćemo koristiti Ohmov zakon i time dobijamo sledeću formulu. Kada je malo sredimo, dobijamo konačnu formulu za otpornik i nakon zamene poznatih vrednosti dobijamo konačnu vrednost otpornika. Ukoliko naša vrednost ne odgovara ni jednoj od otpornika u prodavnici elektronike, odaberemo najpribližniju vrednost. Kada hoćemo da testiramo šemu koju smo osmislili, koristi se protoploča. Ona ima nizove rupica gde se dve ili više komponenata vezuju i simuliraju čvor na šemi. U našem slučaju čvor predstavlja mesto gde se spaja otpornik i dioda. I da bi povezali jedan kraj otpornika i jedan kraj diode, jednostavno ćemo ih postaviti u isti niz. Da bi vam bilo jasnije kako taj niz izgleda, pogledat ćemo unutrašnjost jednog dela protoploče. Dakle, to je jedno parče metala koje na sebi ima male štipaljke, ako mogu tako da ih nazovem, koje prihvataju komponentu koja prođe kroz rupicu. I time stvara električnu vezu između te dve ili više komponenata. Pazite samo da ne spajate jednu komponentu u isti niz jer ste tada kratko spojili i nema poente vezivanja, a česta je greška kod početnika. Ako pogledate našu protoploču, ona ima u sredini veliko udubljenje i napravljena je tako da može stati neko integrisano kolo i da preko ovih nizova imamo pristup njegovim nožicama. Dakle, ovi nizovi gore i dole nisu povezani i fizički su odvojeni. Zatim imamo i nizove gore koji su tu obično da bi doveli napajanje našoj protoploči i one su takođe ovde fizički odvojene. Naravno, kod onih jeftinijih to nije slučaj, tako da najbolje pre toga da proverite unimerom za svaki slučaj. Moj savjet je da ne štedite na protopločama jer se kod jeftinijih protoploča pravi metalni deo tako da bude u jednom komadu kao jedna štipaljka. To je loše jer ako u taj niz postavite komponentu sa debljom nožicom, ona će raširiti niz i zatim kada stavite drugu komponentu koja ima užu nožicu, ta komponenta neće imati dobar kontakt i vaša šema neće raditi iako vam se čini da je sve u redu sa šemom i načinom povezivanja. Kako bi sastavili našu šemu, postavit ćemo naše dve komponente na protoploču. Ali pre toga treba da znate gde je anoda, a gde katoda kod diode. Dakle,
anoda je pozitivan kraj diode i ona se povezuje na viši potencijal napona, a katoda na niži. Na samom kućištu diode postoje nekoliko oznaka koje definišu gde je anoda, a gde je katoda. Anoda ima dužu nožicu i ako imate oštro oko, možete vidjeti da unutar kućišta deo za anodu je manji. Dok za katodu nožica je kraća, u kućištu ima veći deo i kućište je blago zasečeno. Što se tiče otpornika, on na kućištu ima linije u različitim bojama i po tome se može vidjeti koja je njegova vrednost. Pošto je ovo otpornik sa 4 linije, prve dve predstavljaju broj, treći je množilac i zadnja linija je tolerancija. To jest koliko vrednost otpornika može varirati od svoje propisane vrednosti. U ovoj tabeli možete vidjeti koja boja koju vrednost označava. Pošto je naš otpornik od 150 ohma, on na sebi ima prve dve linije koje su brown i zelena i to nam predstavlja broj 15. I zatim množi se sa 10 jer je opet brown i tolerancija nam je označena zlatnom bojom, to jest 5%, i to znači da će nam vrednost varirati od 142,5 ohma do 157,5 ohma. Nakon postavljanja otpornika i diode uzet ćemo kratkospojnik i spojiti masu sa Arduinom, a sa drugim kratkospojnikom povezati otpornik sa 13. pinom. I kada uključimo Arduino možete vidjeti da se dioda na Arduinu i dioda na protoploči uključuju i isključuju. Ukoliko sada povežemo diodu na 12. pin i u programu promenimo vrednost lane na 12, updateujemo i možemo vidjeti kako se dioda pali i gasi na protoploči, ali ne i na Arduino. Ukoliko hoćemo da kontrolišemo neki visokonaponski uređaj i pritom da ne brinemo da li ćemo uništiti naš mikrokontroler ili ne daj Bože računar, ukoliko je povezan Arduino u tom trenutku, koristit ćemo optokapler. Njega ćemo koristiti iz prostog razloga jer smo do sada naučili kako da kontrolišemo diodu. A optokapler u sebi sadrži LED diodu i uloga LED diode jeste da kontroliše tranzistor i time imamo galvansko odvajanje komponenata, to jest fizički smo odvojili našu osetljivu elektroniku od visokonaponskih uređaja kao što su motori, kontaktori, relej i time slično. Karakteristike našeg optokaplera su te da je ulazna struja 20 mA pri 1,2 V. Kada to zamenimo u formulu za računanje otpornika, dobijemo da nam je potreban otpornik od 190 ohma, ali s obzirom da ja imam vrednost od 220 ohma, uzet ćemo tu vrednost otpornika. Sa druge strane se nalazi bipolarni tranzistor koji ćemo obrađivati u sljedećem klipu. Ali za sada je potrebno da znamo da kroz tranzistor može proći struja maksimalno do 50 mA. Pošto se u ovom kolu tranzistor ponaša kao prekidač, on će služiti tome da otvori i zatvori kolo koje će aktivirati relej. Relej je mehanička komponenta koja takođe galvanski odvaja ulaz kola od priključenog potrošača i služi kako bi se pokrenuo neki znatno jači potrošač.
U našem slučaju smo mogli direktno da vežemo relej umesto optokaplera, ali pošto trenutni relej radi na 12 volti, iskoristio sam priliku i da spomenem i pokažem princip rada optokaplera. Relej se sastoji od kalema sa jedne strane i električnih kontakta koji otvaraju ili zatvaraju kolo. Dakle, kada se kalemu dovede napon, on privuče polugu i time otvori ili zatvori kolo zavisno kako smo ga povezali. Rad možete vidjeti u ovom sporom snimku gde se prikazuje kako kalem privlači polugu i kako poluga sa druge strane razdvaja ili spaja kontakt. Na šemi se može vidjeti dioda koju služi da odvede negativan napon koji je sakupljen u kalemu. Zato što kalem zadržava napon kada se prekine dovod napona i time se javlja napon obrnutog polariteta, koji je dovoljno veliki da sprži komponente oko sebe, kao što je u ovom slučaju tranzistor. Pa time dioda prihvata taj napon i kratko spaja kalem i on se sam od sebe prazni. Malo pre smo spomenuli da je maksimalna struja kroz tranzistor 50 mA. Kada se aktivira tranzistor, kroz relej će početi da teče struja i kako se ne bi oštetio tranzistor, ograničit ćemo tu struju na 50 mA. Upotrebom Ohmovog zakona R = U puta I dobijamo vrednost otpornika od 240 ohma. Pošto ovo što pravimo na protoploči je pokaznog karaktera i neće trajati na duže staze, uzet ću manju vrednost otpornika, pošto njega trenutno imam. Iako treba uzeti veću vrednost, ali mi ćemo se sada uzeti u to da tolerancija otpornika radi u našu korist. A kada budete pravili kolo za duže staze ili radili na ovakav način, treba uzeti u obzir i snagu otpornika. Snaga disipacije na otporniku se računa kao P = U puta I. I u ovom slučaju dobijamo da je to 0,6 W, što znači da bi bilo idealno da odaberemo otpornik od 270 ohma, jer je to najbliža vrednost i to od 1 W. Sada nam preostaje da povežemo naše kolo sa slike. Dakle, postavljamo optokapler, pazimo na oznaku na samom kućištu gde je anoda i tu povezujemo otpornik koji pritom povezujemo sa Arduinom. Zatim povezujemo katodu sa masom Arduina. Sa druge strane koristimo eksterno napajanje od 12 volti koje nema nikakvih dodirnih tačaka sa Arduinom. Povezujemo kolektor sa jednim krajem kalema releja, a drugi kraj za 12 volti. Paralelno kalemu vezujemo diodu i to tako da anoda bude povezana sa kolektorom, a katoda sa 12 volti. Zatim otpornik vezujemo između emitera i minusa eksternog napajanja. I na kraju vezujemo LED traku na takav način da pozitivan deo LED trake ide na jedan kraj konektora, a drugi na masu. Drugi deo konektora releja ide na 12 volti. Priključujemo Arduino sa USB-om i kao što možete vidjeti, a i čuti, kolo funkcioniše. Ovaj klip je trajao znatno više no što je bilo planirano, ali
potrudio sam se da pokažem što je detaljnije bilo moguće način kontrole obične diode i nekog visokonaponskog uređaja, ali u ovom slučaju LED trake. U sledećem klipu ćemo pričati kako da kontrolišemo motorić u oba pravca putem MOSFET tranzistora, to jest HMOS. Vidimo se.